Moj braca. U brazoru. Ajde, aport. Više. Počeo, majstor. Šta ti ovo? Ne znam. Nema majstor. Ne znam, majke. Ajmo igrici. Ajde, igrici. Uno, due. Razvalit ću te, stari. Uzmi to. Ej, ninju je. Čuje ninju. Gledaj kakav je da moćan je. Gledaj zdravlje, full jar. Koga ću ja? Džaja. Ču, gledaj koliki je bu. Spor je. Neću. Ali je zato jak, jar. A ne, sad ćete s mimom razvaliti. Čuj mimu. Sad ću. Evo, gdje je nadzor? Mimo. Idemo mimo! Ovaj jedin ima one neke moći. Round one. Nema majstora. Gledaj je. Odo ja, ajde. Ovo nisi igrao, a? Ajde, bježi pa, ja igram. Ajde, sljedeći, neko nisi... Još nisi, ti igraš. Evo tebi rođe. Aj, živi. Evo. Gdje smo stali? Ja tu ubijem. Ajde, pritisni start, ajde. Tu. Šta ima udar ćeš. Jo. Šta je sad ninja? Ma pokušavam ovaj. Gledaj. Vješ, pa ti imaš i moć. Niđe veze. Ovako tik skocka. Pa sad ovo. Sad ću specijal. Pa sad šta ću ti raditi. Da, ba nema ovoga, ne? A daj. Yes! Pola, ajde baci se. Ajde još jednu pola. Ma da.